Evo, direktan prenos uživo, evo, sad si spržio ovaj paradajz, spržio sam ga, mrane, evo ga, tako je spržen, mrane, sa vode izašao iz njega, da li je moguće, ljudi moji, da, evo, uživo, live in plakt, kale kičem, mrane, evo vidite, kako se omekšao paradajz sa luka, ovako, stavite ovako, i ovako, vidite, ovako, vidite, ovako, malo, samo još malo ovako, najem, i ovako, djetan prenos uživo, living plakt, paradajz se spaja sa jajetom, golem, i miris, i ukus. Naj. Ako istresete ovako, nije ti lako. I ako ostavite da se pere. Nije ti lako. E, sad. Pošto ste stavili jaja, izdrndana sa viljuškom, sad ovako. Malo, to malo pljucka, ne morate ovako malo, e. Ne morate mnogo lagano ovako, da ne remetiš veće. Eviš, ovako. Morate da okrećete da bi se spojilo i ovo dozgo i ovo dozdo. Jer ako on će da izgori i zagori. Tako ovo lepo. Znači ovo mi je omlet sa paradajzom. Znači kajgan, 4 komada kajgana. Izmutite i prvo ispržite paradajz. Ako vam je neki star, da se ne baci. Nije za jelo, tvrd. Iskoristite ga sad. Prosto ko pasulj. Evo, dragi moji fanovi, evo ja sam napravio ovaj turbo injection, ovaj sistem, ono, miris i ukus.